I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u Neca HD. Danas ćemo da igramo jednu igricu koja se zove... Idemo dole i... To je Headball Online. Znači, danas ćemo da igramo ovu igricu, znači predobra mi je ova igrica. I krusio mi već par puta. Najveća pobjeda mi mislim da je bila 10-3-11, tako nešto. I danas sam hteo, vidite kakav mi je lik, vidite i kopačku jer sam onako isrpijen, onako crvena glava bela, nije što to ni bitno. Đelava glavica, idemo na utakmicu. Odigrat ćemo danas dve utakmice, tako nešto. Sad ćemo da nađemo svog protivnika. Malo mi je slab internet, baš nešto i nemam šta. Ne, neki je problem sa serverima, znači... Kako bi se ovo dešao, ne mogu da verujem. Znači, ajde te, hop. Evo ga ljudi. Ovo ćemo sad uspeti. Krećemo. Vidite kako ja to igram. Ajde glavanja. Ne, 1-0 ga nije. 3! Što su ljudi? Kako 3? Kako već 3-0 ne mogu da... Ajoj da to... nema veze. Jao, kako ovo ne može. Ne! Uvijek brate mi odbrani nešto, ne mogu da verujem. I evo 5-2, ali teško da ćemo se vratiti na ovu utakmicu. Sad, može gol. Gol, ne, kako? Ja, ne. U meni je gol. Dobre ljudi, možda i može. Možda i možemo. Dobro. Ne radi. Ono što ti rekao. Glupan jedan. Znači ljudi, gledajte šta mi lik skida. Prvo utakmicu Headballu koju snimam na kanalu gdje sam pukao sa 3. Ne mogu da verujem, ali šta ćete, tako mi je tako. I letiški nešto mogli uvodi 2-0. Pobedili ga ovako. Vrati se nazad. Ne! Udario, skoči Dorot. Šta ga miluješ? Jako, ba.
I Amin. 61. Pucamo. Dobra. Sad možda nekako da izjednačim jer imamo još. Jo. Kako? Malo sam sad iskoncentrisan, pa nisam malo nešto pričao. Evo šala utakmice, to će biti to za ovaj klip. Prečka. Ima prečka. I ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Nadam se da vam se sviđa. Ako jeste, like, širite i subscribe se na moj kanal. Ćao. Znači, ljudi, to je još nešto da pokažem. Dođi. Znači ovo mi je drugi video. Sad ću da otuđem, da isključim video. I želeo bih samo da vam nešto kažem. Znači to je da kada budete nekada na primjer htjeli da napišete nešto u komentare, da mi napišete neko pitanje, na primjer sad na ovom klipu, na primjer da mi kažete malo glasnije, da kao loše snime video i tako to. Znači molim vas da onda tu napišete možda i neko pitanje jer hoću da radim pitanje i odgovor, to je ono giveaway. I želeo bih da pozdravim dva YouTube kanala, to je Marquez, znači on ima 200 i nešto subscribera, jako je dobar, da bi njega da pozdravim, to bi Laki Srbe Bro, da bi da pozdravim Romki HD i koga bi još to mogu da pozdravim. To bi bilo to ljudi za ovaj klip, danas da se svidio, evo ga tu je moj brat. Ćao!